Poštovana predsednice, po amandmanu? Po amandmanu, da. Po amandmanu, u prvom nastupu sam izneo stavove mog kolege Stefanovića i koleginice Jovane. Sad želim da vam kažem moj stav. Smatram da je uvek dobro kada se smanjuje nekome, znači kada se smanjuje broj ljudi koji odlučuju o nečemu. Mislim da je 21 član upravnog i 7 članova nadzornog odbora bila velika brojka, pogotovo što su ti ljudi primali neku apanažu mesečnu koja se kretala od 50.000 dinara i da to je na nekom godišnjem nivou bilo oko 100.000 evra. Meni je uvek bilo pitanje šta su ti ljudi odlučivali, s obzirom da su brojni građani bili vrlo nezadovoljni brojnim odlukama Republičkog fonda zdravstvenog osiguranja. No, ono što ja pozdravljam vašu želju da se smanji broj ljudi u upravnom i nadzornom odboru kako bi se ušteda napravila, ja to pozdravljam i u ime poslaničke grupe mogu da kažem da je to dobra stvar. Mi smo pričali samo o političkoj odluci koju ste vi doneli, koja je legitimna, vi imate većinu, vi imate pravo da preuzmete političku odgovornost nad ovim fondom i to je sada dobro jer nećemo moći da izbjegnemo odgovornost ministra da se prebacuje na Republički fond kako se to godinama radilo, s obzirom da su uglavnom bili iz različitih stranaka, pa je jedan radio jedno, drugi drugo i uglavnom su saplitali jedan drugog. Ali ono što ja želim da vam kažem, ukoliko pričamo o štednji, ukoliko pričamo o racionalizaciji, treba da budemo iskreni pa da kažemo da li je istina da se u Republičkom fondu od dolaska novog direktora primilo više od 37 novozaposlenih. I to nestručnih lica, ljudi koji nemaju iskustva u struci, ljudi koji su fizioterapeuti, ljudi koji su neki građevinski inženjeri, ljudi koji su nestručni da vode fond. Ako se borimo za racionalizaciju, ako se borimo za uštedu u interesu građana Srbije, onda moramo biti iskreni pa da kažemo čekajte, ovo nije dobro, pa možda ti ljudi nemaju potrebe više da rade ovde. Ja ću vas isto obavestiti da je u nekim vremenima Demokratska stranka je jedino imala direktora fonda koji nije ni bio član Demokratske stranke, gospodin profesor Vuksanović, i da je u njegovom mandatu su ukinute mesečne apanaže za stručne komisije. Znači, stručne komisije u fondu koje su primale dodatke na tom nekom na svojim zasedanjima i mesečne neke dotacije su ukinute, tako da možda trebamo da razmislimo i ovi članovi upravnog odbora, pogotovo što dolaze iz ministarstva, kao predlozi ministarstva zdravlja, da u cilju smanjenja troška funkcionisanja Republičkog fonda i da te funkcije budu ili smanjene te neke apanaže ili da budu volonterski, s obzirom da verovatno primaju platu u nekoj od državnih institucija, pa da dodatno ne opterećuju naš budžet. Evo, ja sam toliko imao povodom ovoga, da kažem. Hvala.